Za 5 dana 5 mladih, od kojih je najstariji imao 26 godina, preminulo je u COVID bolnici u Batajnici, a na intenzivnoj nezi u Nišu 23-godišnja porodilja. Ta pacijentkinja je praktično primer koliko korona može naglo da se promeni stanje u toj bolesti. Mlada žena od 23 godine bez ikakvih bolesti. Niš poslednjih dana beleži rekorde po broju pozitivnih u jednom danu, te iz gradskog štaba najavljaju pojačanu kontrolu u tržnim centrima i gradskom prevozu, a nove mere se za sada neće donositi. Trend porasta broja obolelih nastavlja se i u Novom Sadu, njih 380 je registrovano u danu za nama, a od početka septembra više od 14.000 novosađena javilo se u COVID ambulantu na pregled. Gradonačelnik Novog Sada Miloš Vučević izrazio je nezadovoljstvo što je naša zemlja, iako raspolaže svim vakcinama, propustila šansu da u kratkom roku stekne kolektivni imunitet. Oni koji su zaostali za nama u martu i aprilu, sad su nas prestigli, ali mi smo počeli da svi filozofiramo. I eto, ja sam pametniji, nema teških mera, što bi se ja vakcinisao, ovi se vakcinisali. Eto, neko se, čuo sam i od komšinice, tetka ili šurnaja ili zaova se isto razbolela, vakcinisana, e vidiš, nisam, dobro je što se nisam vakcinisao. I to su takve priče svaki dan. A takvim pričama nadležni će se suprotstavljati argumentima, apelima i strožim merama, rekao je Vučević i naglasio da se zalaže za uvođenje COVID propusnica koje će, ukoliko budu donete, biti usaglašene sa onim koje važe u Evropi. Nada se da korona brojevi neće značajnije ugroziti normalno funkcionisanje nastave u školama, iako će pojedine, prema najavama iz Ministarstva prosvete, od ponedeljka morati da pređu na kombinovani model. Đaci 7. i 8. razreda u Ivanjici, Lajkovcu, Valjevu i Kragujevcu, kao i srednjoškolci na teritoriji 18 lokalnih samouprava.